Dobar moment za Pirot jeste da mi u ovom trenutku ćemo verovatno u toku iduće nedelje imati još jedan konkurs gde su sredstva za sufinansiranje koji je vrlo, vrlo sličan na ovom konkursu, gde su sredstva za sufinansiranje obezbeđene od Ministarstva zaštite životne sredine. Taj konkurs se odnosi samo na peći na pelet. Tu je iznos 2,5 miliona dinara od strane države, 2 miliona Republike i 500 hiljada grad. Opet, zbog malo specifičnosti različite ministarstva, tu je maksimalni iznos 100 hiljada dinara. Opet, to nije velika razlika. S druge strane, tu u tom konkursu procedure će biti malo jednostavnije u smislu da tu nemamo taj preduslov odabira privrednih subjekata, nego će moći naši sugrađani da odaberu bilo kog prodavca opreme, da od njega uzmu predračun sa atestnom dokumentacijom i da kod nas podnesu i da nakon te kupovine tog kotla da mi direktno refundiramo taj deo, naš deo prodavcu. I ono što je bitno, taj konkurs, znači taj drugi konkurs od strane Ministarstva zaštite životne sredine, se odnosi samo na kupovinu, to je nabavku, bez ugradnje. Zato je taj iznos subvencije malo manji. Tako da svi oni građani koji planiraju, koji žele da promene izvor toplote, da uzmu kotao na pelet ili peć na pelet, mogu da iskoriste ovde dve prilike. Jedna prilika u okviru ovog velikog konkursa Ministarstva rudarstva i energetike, a druga u okviru ovog konkursa Ministarstva zaštite životne sredine.